Gospodine Vučiniću, varena je situacija i dalje, svašta se događa. Da li ima naznaka da će biti bolje? Evo, ove nedelje smo primili u goste i čuvenog, šta je zapravo onaj Mahindra, kako se zove, Mahindra, kako? Pa, mislim, najgore, najlakše ga okarakterisati, obeležiti kao guru, kako ga zovu, indijski guru, kako drugačije da ga nazoveš. I ima ti guru, a hvala Bogu, veoma mnogo, jedan od njih je i ovaj, tako da, znači, indijski guru. Ali ja, kad smo ja i ti danas nešto pričali, moram ti kažem, jedna druga dimenzija koja je meni tu zanimljiva, to je koliko je interesovanje uopšte, na primjer, za tu vest da je guru bio na Kosovu i da ga je vodila Snježana, Ana Divac i Jelena Đoković, i da je on tamo, kako si vidio na slikama, sliko sa monahinjama, vidio sve te manastire, a on je tamo zvanično, vidim, predstavljen kao predsjednik guru fondacije, predsjednik tu, kako se on zove, izvini, zaboravim mu prezime, i ja sam baš tu vest gledao na onoj, ja mislim da je to agencija sa Kosova, Kosev, i tu je bila kratka vest da je on bio, i onda kažu bila je gospođa Ana Divac i gospođa Jelena Đoković u pratnji predsjednika fondacije Manađir. A ove su isto, imaju svoje fondacije, tu su fondacija Divac i fondacija Đoković, tako su to Bratstvo jedinstvo, tri fondacije. I to je samo onako bilo kratko to prikazano. Ja sam posle toga video vest, malo ajde da vidim, nisam, moram da ti kažem da za tog Manađija ja nisam ni čuo do sad. Međutim, koliko vidim, ko je zainteresovan, znači ako napiše Manađi Srbija, onda će da se pojavi i web sajt ili prezentacija njegova. On ima svoju stranicu na srpskom jeziku, lepa slika njegova, smeje se, i on, tu su sad objašnjenja ko će da ga prati, kako je i šta je, ali uglavnom on poziva na to da se ide, koliko sam ja shvatio, na online seminar, i onda sat vremena Manađi govori o tome kako mi možemo da ulepšamo život i da živimo mirnije i bolje, i to košta 20 evra. Ne, 220 evra. Koliko? 220. Je li toliko? Ja sam šta je 20 evra, mislim. Pa dobro. No, ljudi, po 20 evra to je ništa. Ne, ovo je online, znaš, tu može mnogo ljudi da dođe. Nije on sada u životu. To je jedna tužna priča o Manađiju koji je došao tu. Međutim, nije on ni prvi ni posljednji koji ovde dolazi koji je u stvari, kako bi rekao, jedan antipravoslavni element, jer on ima tu verovatno i pored toga da ako može namlati para, a drugo je da i ovu našu pravoslavnu crkvu okrnji, što bi se reklo, tako što će neke pravoslavne vernike da pretera na svoju stranu. Ali meni je tu sad, ja lično, sad je sad pitanje da li su ove dve Snježana i Jelena, da li oni to rade svesno ili nesvesno, da li su to glupače koje je ovaj tip obmano, ili je to u stvari neka, kako bi ti rekao, osmišljena akcija svih njih na ovom uništavanju pravoslavlja. Ja to ne bi mogao sad da procenim, ali meni je najtužnije to, ali to je tako, da je interesovanje za ovu problematiku o kojoj nas dvojica sad pričamo, moram da ti kažem, vrlo, vrlo, vrlo malo u ovom našem narodu opšte gledano. I ja mislim da je mnogo, mnogo ovde zanimljivije za naš narod šta se desilo u zadruzi i ko je izašao, ko je ušao, ili šta se desilo u klozetu kad je jedan ušao, a druga se vraćala. Nažalost, nama je narod naš, koliko ja shvatam, doveden do tog stadijuma kao kuvana žaba, da ga ovake stvari i ne zanimaju. E sad, što je najgore, ova naša crkva, ja ne znam da li su opet oni ili inertni, ili ih baš briga, ili su oni najviše zainteresovani koliko će da se uzme za krštenje ili venčanje ili tako dalje.
Tako da je, i ako bi neko trebao ovde da reaguje, pa trebala bi crkva, trebala bi neki sveštenici da se jave s nečim, ili neki episkop, koliko vidim da se ovaj jedan episkop javio, ali sa tri rečenice otprilike. Ali u svoje vreme, na primjer, čak i vladika Nikolaj je imao neke tekstove o tome koje je šteta od ovih tih indijskih gurua koji tu postoje već godinama i godinama, nisu od juče. Ali eto, čini mi se, ja ne verujem da ovaj, osim nas dvojice, da ima još nekog ovaj, koji će uopšte da tome diskutuje i, ovaj, i da to da mu bude zanimljivo. Ovom ostalom narodu stvarno tu je to ovaj, krajnje nevažno, a po meni ovaj, ono što si ti meni jedno vreme govorio, znači onima koji hoće da nam unište državu i nas kao narod, i ovaj, oni to shvataju da je, ako se staviš na njihovo mesto, kako uništiti ovu Srbiju, najbolje da se uništi pravoslavlje i pravoslavna crkva, koja je jedan od stubova ovaj, naših. I ako tu prodrmaš, onda ćeš da prodrmaš i celo društvo i celokupno ovaj, sve. Tako da je to udar na crkvu po meni, ali opet vidiš, niko na to ne reaguje. Ovaj, naročito je meni zanimljivo da su najveći propagatori antipravoslavnih tih svih manifestacija, da tako kažem, baš ova N1 nova, te televizije, da ih nazovem ovaj, američke. Jel, na primjer, čini mi se da jedna od njih nova ima, ovaj, ne znam da li svaki dan, ali bar nedeljno ima prezentaciju joge. I ima program koji, ne mogu se kako se zove, joga ili tako nešto. Znači oni to ovaj, stalno propagiraju. A to ti je isto kao i ovaj. To je taj, joga je... uopšte nije to, neko se tu valjda ko ne zna dobro misli da je to nešto za vežbanje pa će da ti rastegne mišiće. Ne, to je apsolutno filozofska stvar, i to je isto izrazito antipravoslavno. I ja sam čitao nekih tekstova, ajde, tu se i desi da neki od ovih naših ovaj, teologa ili nekih, neko od sveštenika pametnijih, pa se odvaži da kaže ovaj, šta je joga i da objasni da je to nespojivo sa pravoslavljem. Znači, ako si ti ovaj, ako je neko istinski pravoslavac i veruje, ide redovno u crkvu i posti, i onda je nespojivo da taj isti vežba tu jogu i da se za to interesuje, kao što je i nespojivo da ima sad nekog Indusa koji će da mu bude guru. I ti znaš da je još pre jedno, kad je bilo predno 5-6 godina, da se Đoković pohvalio za vreme turnira u Wimbledonu, da je on za vreme boravka svog u Londonu redovno išao u hram Hari Krišne, jer se tamo on meditirao. Meditirao, pa mu je bilo ovaj, kao to mu je pomagalo. Ja nisam nikad ovaj, mislim, se bavio takim nekim stvarima, ali to je nespojivo sa pravoslavljem, apsolutno nespojivo. Opet, znaš i sam da je ovaj Đoković dobio, ja mislim, orden Svetog Save, pomogao je crkvu, pomaže valjda često, vidim, nosi krst, krsti se stalno. S jedne strane, ovako kad ga gledaš, i on je neki, na neku stranu propagator ovaj, te naše vere pravoslavne, da tako kažem, ali s druge strane, ovaj, ne znam šta mu je da ide u ove meditacije, a opet ova njegova, ona je uvek bila neki egzibicionista, išla u neke čudne ovaj, stvari. Vidim da oni sada, ta fondacija Đoković, ona sad organizuje u njihovom centru, ne da sad deca uče tenis, što je zanimljivo, nego organizuje predavanje za roditelje kako da se stvori ovaj, kako da oni, kako bi rekao, stvore sportistu velikog od svoje dece. I onda tu bi bilo zanimljivo, ja se nadam da ćemo, ajde sada kad se stigne prilika, da ovaj, nađemo doktora
Dusija Simonovića, da on kao, ja mislim, jedan ovde, ajde, od najvećih stručnjaka za sport, ovaj koga imamo, da objasni to ko su ti u stvari veliki sportski idoli i ko ih stvara i šta je njihova cilj u ovom novom svjetskom poretku. Ali eto, kažem ti, evo, ja ne verujem da će iko osim nas dvojice pravo da ti kažem da uopšte pominje ovaj događaj i da je nekom ovo važno. Ne znam li se slažeš ti. Pa slažem se, mislim, samo što ja ne bi, kako se zove, tu mnogo proživo Đokovića, jer objektivno prvo tu pitanju, kako si sam rekao, Snežana, countryman, divac. Snežana, pazi, nje, Snežana. Snežana, countryman, srednje ime, countryman, divac. S jedne strane, sa druge strane, Jelena Đoković, ja ne verujem da jedan od njih dvojice može mnogo da utiče na to šta im žene radi, ali se mi ne lažemo u današnje vreme, muževi generalno malo mogu na to da utiču. Tako da u tom nekom... Nije, slažem se, ali samo da ti sad kažem, u ovom izveštaju, pazi, kada Nova sad objašnjava šta se tamo dešava, ona namerno, pazi, ne kaže, vrlo je zanimljivo da vidiš taj tekst, i u tom tekstu ona ne kaže da je tamo bila Jelena, nego Đoković je bila. Oni se igraju na to da se jednostavno ime Đokovićevo je poznato širom sveta i da se ono koristi u te propagandne svrhe. Da, vrlo jednostavno i prosto oni to rade, ali šta ćemo, eto. Ne bi ja to optuživo, to Noleta i kako se zove, ja mislim da je ono što je onog Imasa, kako se zvaše, onaj Pepe, što ga imao ranije, da mu isto to Jelena nametnula, pritom, hajde sada da ne širimo priču o njih dve, ali suštine da su zapravo oni ti organizatori, da i ta fondacija jeste malo čudna, mora se priznati. I ono što je meni bilo zanimljivo, da su otišli baš u Veliku Hoču. Ali ja bih ipak postavio pitanje, monahinje nisu mogle da ih dočekaju bez blagoslova episkopa Teodosija, episkop koji se pobunio, koliko sam video, Banja Lučki. Znači, postavio se pitanje, da li je Teodosije to blagosiljao? More da blagosilja, ali tako? Pa ne slažem se s tobom. Pazi, nisi, možda nisi tu u pravu, jer vidiš, u svaki naš hram ili u svaku crkvu vrata su otvorena i tu mogu da uđu, kako bi ti rekao, i muslimani i ne znam koji. I ako je ovaj čovjek... Pazi, ako je on ušao tu da vidi, ti imaš i ljudi koji dolaze turistički da vide Gračanicu, jer to je... Ja mislim da tako, još i ona je pod UNESCO-om kao svetsko dobro. I onda ja ne bi sada osudio ove monahinje i onako i one dočekuju svakog, pa ajde i ovog Indusa da dočekaju. Jel vidiš ti... Evo, ja sam bio tamo, nisam dobio korpus sa poklonima i košta ko što je on dobio, tako da ne bi se složio da to baš svakom... E, pa nisam znao za korpu, ali vidiš ti, ja znam kad sam ja se bavio tom crkvenom tematikom, pa smo mi imali veliki broj slučajeva, čak su i slike bile, na primjer, u Subotičkoj katedrali, sada imaš misu i misu drže ovi kardinali i ovi fratri, a tu je sad Irinej Bulović, patrijarh Pavle i ostali koji stoje zajedno sa njima. I oni su na misi. Međutim, tu je sad stvar u tome da i naši pravoslavni, možemo i mi da odemo u katedralu i mi možemo da odemo kad je misa, na primjer, prolaziš, ali ti to trebaš da gledaš sa strane kao da je pozorište. Razumeš, ti gledaš onako to turistički. Tebi je zabranjeno kao pravoslavno, mislim ako neko uopšte to poštuje, te kanone, da ti molitveno učestvuješ sa njima. Znači, ako bi oni tamo fratri nešto pričali, a ti se prekrstiš, pravoslavno čak, to ne bi trebao da radiš, jer ti sa njima ne smeš da imaš zajedno neku molitvu. Tako ja tako gledam da je logika da te monakinje ili ovi naši, oni ajde mogu i da ga dočekaju i da mu daju neki poklon, ali bilo bi strašno da neko od njih ode na neku od njegovih seansi. Jer sad ne znam da se to... Oni su, vidio sam neku sliku, što je najzanimljivije, vidiš, možda ti se ovo... sad si, ajde da ne budemo mi
kako bi se rekao, antifeministi, ne znam kako da kažem, ali ovo što si ti rekao da je pitanje koliko i ova dvojica mogu da kontrolišu svoje žene, najverovatnije da i ne mogu, kao što i većina ljudi ne može, ali je zanimljivo da sam ja evo na brzinu pogledao i ovi čak i kažu da su ovi iz Srbije koji dolaze na ove seanse ili koji su njegovi članovi u velikoj većini žene. U velikoj većini žene, čak ima jedna slika da njih desetak sedi u nekim stolicama i sluša njega i sve žene jedna do druge. E sad, zašto je to tako? Dve najpoznatije, među najpoznatijim svetkinjama, jel, posle Cece sigurno, to su Snežana Kantrimen Divac i Jelena Đoković, sigurno da su one za žene, tako da kažemo, neka vrsta trend settinga, jel? I ovde je logično da žene žele da se ugledaju na te uspešne, bogate i tako dalje, poznate žene koje sede sa ne znam, nekim svetskim facama, onda je logično kad vide njih, da će jednostavno i one ići tamo. Pa dobro, znaš šta, tu može da postoji taj faktor, verovatno da imaš nekog psihijatra to da ti objasni da žene jako, jako poznatih ljudi, ajde da kažemo u ovom slučaju sportista, i oni imaju neki kompleks da su oni u nekoj senci svog supruga. I onda da bi izašli iz te senke da im bude lakše, onda verovatno zapadaju u neke budalaštine da se one same dokažu ko što je ova, znaš, sa zdravom ishranom, sa ne znam, meditacijama, da izađe iz te senke, da se pokaže vjerovatno i da je ona kao neka individua koja zna nešto da radi, ali ko što vidiš, onda pretpostavljam da sa druge strane ovi guruji ili tako nešto prepoznaju ove kao žrtve, kao plitke sa verovatno znanjem i obrazovanjem, a željne neke afirmacije, i to su njima onako jako, jako zgodne žrtve da tu lete i da nešto naprave. Tako ja to gledam. Ali, znaš, kažem ti, jedino, to, pazi, njihov je posao da love pacijente, svaki guru, valjda to mu je u opisu radnog mesta, i ne treba mu ni zameriti, to je njegov posao, znači da ide i da lovi ljude od koji će da uzima pare, ali je po meni više zameriti nama svima, tu mislim i mediji, pre svega, i crkvi i ne znam kojim organizacijama koje imamo, da niko ne reaguje na to, i da niko nešto baš kritički ovako koji ti bar i ja ne progovori neku reč i da nešto kaže o tome, bar da opomene neke ljude da ne idu u tako nešto jer to neće im valjati sigurno. Pazi, ja ne znam da si, ja sam gledao, ja sam u svoje vreme, ne znam jesi se sećaš ti, to je najpoznatiji guru jedan bio koji je u Americi napravio, čini mi se, grad od 40.000 ljudi negde, dok nije poludeo na kraju, pred kraj života, poludeo potpuno. I on je bio najpoznatiji, on je bio poznat po tom pevanju stalnom, i tako dalje. Ova ima isto neke svoje fazone, manađi, i on je tu provalio da je to dobar biznis, pa znaš kako je rekao? Pa on je, kažu, čitao se tu u njegovoj biografiji, on je bio radnik na naftnoj platformi i naravno kad je video da, pazi, pritom to nije loša lova za naše uslove, jel? Ali kad je video da može da se bolje zaradi, onda je išao zapravo, imajte neka takozvana spiritualna iskustva, i onda je počeo da ispušta pepeo. Sad, da li je to pepeo, da li je to iz glave da mu štrca pepeo, da li je to pepeo ili perut, ne znam, ali kažu da je to kod njih neki znak da je već na nekom nivou i smatra se svetim čovjekom, znači polubožanstvom. Tako da, super. Ja mislim da u Indiji, negdje sam pročitao, njima na stotine imaju oni tih svetih guruan i tu nešto reda, takih ima koliko god hoćeš, ali ja bi podsjetio na čuvenu misao Rona Hubbarda. Ron Hubbard je pisac naučno fantastike i osnivač Saintološke crkve, čuveni Ron Hubbard, i on je jedna od njegovih čuvenih i tih izjava koja mu se pripisuje i pamti: ako hoćeš da se obogatiš, najbolje da osnuješ crkvu. To je on tako
Jeste. I on je to i uradio, čovjek, i to jako uspešno, i napravio jako bogatu crkvu, i ovi isto to rade. Ovaj, samo što ovde, kažem ti, mi imamo takvu, nažalost nama je situacija u pravoslavnoj crkvi sada, u ovim godinama u kojima jesmo, takva da nije mnogo teško da neko dođe sa strane i da nam lovi vernike, jer eto, veliki broj ljudi je ovde, što bi se reklo, onaj tradicionalni vernik, znači zato što su mu bili roditelji, pa ajde sada da krsti i dete, ne znamo što veruje u krštenje, nego eto, krstili njegovi, i takvih ima mnogo, a mnogo ih ima zato što ja bi opet ponovio jednu veliku misao nekog, zato što naša crkva pravi sledbenike, a ne vernike. Znači, njima su važni oni koji će tu da budu i da redovno imaju od njih prihod, a nažalost dobar broj sveštenika, naročito mlađih, ova nova garnitura koja je izašla iz bogoslovije Irineja Bulovića, oni su mnogo manje zainteresovani da od mladih ljudi, da kažem tako, pravi vernike, da ih uči veri i da im neko zaštjeva. Ne, on je zainteresovan da objasni ljudima da treba, koliko košta sahrana, koliko košta ovo ono. I sada u tom praznom prostoru, odlično je, to je idealno tlo za rast ovakih kao što je Manađi i njemu sličnih. I nažalost možda je ovo i dobro da nam se desi pa da nas opomene, kako bi rekao, ajde šta drugo da ti kažem, tužan jedan događaj za mene, ali eto, ko što si primetio, nije to, to je, kako da upotrebim onaj izraz, to je manje više prošlo ispod radara. Znači, neće to neko da zapamti, to je prošlo, kratka vest tu i tamo, nešto je progovorio onaj, i to će da prođe, a ove dve će da se sigurno sada, ko što vidiš, kako ga one vode tamo na Kosovu, kad vidiš ti na onim slikama, oni su svi oko njega i tačno se vidi da je on u centru pažnje, da je on tamo glavni, znači evidentno je da su ove dve, da im je on guru. Ako im je on guru, ko što vidiš, ko, izvini, ne znam neki drugi izraz, ali svi ti, kak ne znam koji im je množina guri, oni svi imaju i tu osobinu da ove koji su oko njih, da su im potčinjeni. I da može sa ovima da radi šta god hoće, praktično im. Šta god hoće. I sada samo je sad pitanje šta mu je cilj. Ja mislim ove dve da im on kaže sada, razumeš, da od sutra treba stalno da nose po ceo dan 24 sata crveni kačkete, da bi ove uzele po dva crvena kačketa i nosila. Samo je sad pitanje, nije ni ne treba nikako, dobro, ja i ti, evo, mi smo baš, ne ulazimo u tu zamku da ti sad pocenjuješ nekog ko ti je, kako bi ti rekao, neprijatelj i neistomišljeni. Tako ne treba ni pocenjivati ovog gurua, vidi se da je čovjek inteligentan, obrazovan, verovatno kad je završio te škole, i sposoban da pravi te organizacije. Znači, ni on ni malo, ni naivan, ni glup, nego je baš veoma sposoban, i on verovatno dobro zna, mnogo bolje nego ja i ti koji možemo samo da lupamo i pretpostavljamo, on vrlo dobro zna šta sad može sa ovima koje je zaludeo. Pa dobro, nije on čovjek, to ne radi zato što mu je dosadno, nego zato što je to unosan biznis, to stoji. Dobro, i to odličan biznis. 20 evra za taj seminar, puta recimo, nek se 100 budala javi, to je već 20 nešto hiljada plus donacije, nakupi se tu lepa svotica za 5-6 dana recimo rada. Ali ono što je ovo lepa, paži, ovo je lepa reklama, evo, ja i ti, pravo da ti kažem, za tog Dileu nikad čuli nismo, da ga nisu odveli u Gračanicu, ne bi čuo za njega, pravo da ti kažem, u životu. Zanimljiva je ona slika gde su svi nosi maske u crkvi osim njega, to je onako... To je ta superiornost tih indijskih gurua i božanstva, razumeš, oni su imuni na koronu.
Razumeš? A ovi naši, što veruju ovde da, ili ne veruju, nebitno, oni moraju da nose maske. Jer njih korona napada, vidiš, a njega, zato što on, njemu pada iz kose onaj beli prah, on jednostavno ne mora da nosi masku. Viš, pa ja, ne znam, ja meni je tu on, sad tu bi se tu s tobom. Ja moram te pitam, da li to znači da onaj ko ima perut nema koronu? Ne, ne, sad ja bi tu na ozbiljno peno, znaš. Jer ja mislim ovde čak on meni postaje malo i simpatičan, jer ti vidiš mi nose maske, on onako nonšalantno ne nosi masku, ne pada mu na pamet, ali pazi, može da se tu i zaključi jedna stvar, da on ipak veruje u nešto, a ovi ostali ni u šta ne veruju. Jer on veruje sada da je taj, da je taj njegov, ne znam koji, da li ima, on veruje u Boga ili u neku višu silu, da ta viša sila njega štiti i od bolesti zato što je sa Bogom vezan. A s druge strane, ja sam to tebi jednom već i pričao, da je to meni sad, nisam ja to sad pametan pa sam to ja pronašao, nego mi pričao sveštenik, ovaj, jedan ili episkop, ne znam sad koji, koji me obrazovao malo u tim stvarima, ali to me nisam znao. Znači, ako si ti vernik, pravi, pravi vernik, onda ti veruješ da je svaka naša bogomolja, svaka naša hram, crkva, da je to mesto u kojime postoji Božji blagodat. Znači, u toj, ta crkva gde su oni bili nekad je u neko vreme, ko zna kad, jel tako, je osvećena, tu je bio verovatno i u svoje vreme kad je bila Gračanica, jel tako, pravljena, neko od svih njih koji je to ovaj blagoslovio, episkopi i tako dalje, i onda svaki vernik koji dolazi u tu crkvu, on dolazi tamo ne da bi se tamo samo pomolio i tako dalje, nego što veruje da tu postoji blagodet Božiji i da je ta crkva nekako od Boga zaštićena jer mu je posvećena. I ako to veruješ, onda bi trebao da veruješ da i Bog taj štiti sve koje su u toj crkvi i da mi ne možemo da se zarazimo, pa nije virus jači od Boga. I zato ako po meni, ja znam ovde, ja sam pričao s tobom, ja znam ovde sticajem okolnosti nekoliko ljudi koji su stvarno vernici, a po čak, ajde da me neko ne shvati ovaj, pogrešno, čak po meni malo i preteruju, ovaj, znači oni su, kako bi ti rekao, malo ekstremni vernici, svaki post, ono na vodi, na ulju, ne znam šta. I kad upoznaš te ljude, pazi, vidiš da među tim ljudima je 0% onih koji su se vakcinisali i 0% onih koji nose masku, dok s druge strane vladike nose masku. I onda ja sam došao do zaključka da su ti ljudi pravi vernici, da su oni veći vernici i više u Boga veruju nego ovi episkopi koji imaju. Znaš šta sam ja primetio? Evo, bilo je nekoliko slučajeva ljudi koji su, kako ti hoćeš da kažeš, ortodoksi, onako vernici koji prozivaju druge zato što ne znam, ne krste se kako treba, ne drže ruku, nemaju stavi i tako dalje. I jako mi je zanimljivo da oni kad se razbole, oni ovaj, jednostavno ne prihvataju to i ne leče se na neki alternativni način koji postoji, znači koji je u suprotnosti ovoj, ovoj zvaničnoj medicini, nego prihvataju tu naraciju i jednostavno pristaju na to što im se govori, znači. A vrlo mi je to zanimljivo, znači nije satanizam to što preporučuje neka ekipa. Ovaj, pljuvali su po vladikama koji su se ili po sveštenicima koji su primili vakcine zato što eto primaju u sebe ne znam komade čega, ali zato su kada se oni razbole jednostavno ta pravovernost nekako opada. Ali pazi sad, ovaj guru, ovaj manađi, valda kako se zove, pošto on, smo se složili da definitivno čovek nije glup, nego je čak verovatno veoma pametan, jer je i uspeo, možda i on shvatio, ja sad meni pade na pamet, da bi, na primer, kod njegovih sledbenika, mora da bi ga gledali mnogo, kako bi ti rekao, drugim očima, da on sad stavio masku. Znaš, onda ispade, jeba te vidi i ovaj stavlja masku i on se tu nečeg plaši, ovo ono, a kad ga vidiš bez maske i to među ljudima sa maskama, onda ti deluje, to je tačno onako propagando, pa to radi i Vučić, on natera sve da imaju maske, a on izađe i priča bez maske da pokaže da je on iznad ostali, da nije koji ostali. Tako i ovaj, pazi, uspeo je, možda i ta fotografija koju smo ja i ti videli, što bi rekao pokojni Tito sračunata da nam baš pokaže taj utisak da je on
na neki način iznad ostalih, jer ostali moraju da nose maske da se štite, a on kao guru ne treba. Možda i to, znaš, propagandne trike. Kanđi u perspektivi je mogao da bude novi vladar Srbije. Pa, znaš šta, bio bi bolji nego što ga imamo ovaj, jebi ga, ako mene pitaš, ali ovaj, tako da ne znam kad bi morao da glasam između njega i ovog postojećeg. Ja ne bih ovaj, ja, ne. Ne, pa budi praktičan, ovaj bi nas povezao sa Indijom, to je milijardu i pol ljudi, mogli bi biznis neki da pravimo, pa, znaš. Možda bi posle izvjetnog vremena počeli svi da perutamo, kao i on, znaš, ono. Ili bar, pa to, ja, bar izdvojila bi se neka kasta, recimo, sad bi oni koji imaju perut i koji se muče da se reše te ove napasti, jednostavno bi postali kod nas sveti ljudi, čoveče. Ja znam nekoliko ljudi koji tako dosta perutaju i oni bi mogli da budu na tom nivou kao ovaj Mahindra, ovaj jednostavno. Dobro, ovi, evo da mi preporučimo ovima koji imaju jaku tu perut i koji ima mnogo to ovaj se ovaj opada, da odu, nek ulože, pazi, ipak čovjek treba da ulože neke pare, da ulože 220 ovaj evra, da odslušaju taj kurs i onda i oni mogu da pokupe tu neke fazone, pa i oni da budu neki lokalni guru, znaš, zašto da ne? Da se napravi jedna frančiza, razumeš, da ne bude, ovde ima on 5-6 ovih koji će to da rade, ali i da perutaju, verovatno.